I dobrodošli nazad. Ja već ćaskam sa mojom narednom gošćom u petak autorsko vođenje izložbe o Nadeždi Petrović, Galerija savremene likovne umetnosti. Uspešno je bila prethodne godine. Znam po tome što su ovde često dolazili kako umetnici, tako i zaposleni i pričali smo lepe, velike izložbe u Nišu bile organizovane prošle godine. Da li će tako da se nastavi i ove 2024. O tome pričam. Između ostalog sa mojom današnjom gošćom, sa mnom u studiju direktorka Galerije savremene likovne umetnosti Emilija Ćosić-Bilić. Ema, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Dobar dan svim vašim i našim dragim gledaocima i da poželim na samom početku ime čitavog kolektiva Galerije srećnu Novu godinu i božićne praznike. Hvala. Evo, u ime gledalaca i svoje i u ime televizije Zona Plus i mi vama želimo sve najbolje i da budete jednako uspešni kao prošle godine, ako ne i uspešniji ove. I da mi budemo više na zadatku, a vi više uz kulturu i da nastavimo da gostujemo. Pomenuli ste, često smo bili ovde i mi i umetnici i učesnici grafičke radionice i likovne kolonije i neka toga bude više, jer je svakako uz kulturu i umetnost i svakodnevica i život i stvarnost su zaista mnogo lepši. Tako je. Lepši i plemeniti. Jeste. I ja jako volim kad dođete zaista uvek. Lepo se ispričamo i o lepim stvarima pričamo. Evo, jedna lepa stvar sutra, je li tako? Sutra je petak. Uopšte čitava ta priča oko nacionalnog jubileja, oko 150 godina od rođenja Nadežde Petrović je lepa. Izložba je organizovana početkom prošle godine, je li tako, 14. februara u Narodnom muzeju Srbije. Zatim je išla u Banja Luku, bila je u Kostanjevici na Krki, zatim u Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović u Čačku i od 5. decembra je u Nišu. Ovo su inserti sa otvaranja. Izložba je privukla veliku pažnju i mi želimo što više ovakvih prikaza, tako da nam izložbeni prostori budu puni. Nekako Niš voli Nadeždu Petrović i Nadežda Petrović je voljela Niš. I to ne treba da čudi. I kao što sam rekla, veliku pažnju je privukla što šire, što stručne javnosti. Interesovanje ne jenjava. Evo, od pre nekoliko dana se nalazi i u ponudi monografija koja prati čitavu izložbu, doduše sa malim zakašnjenjem, ali štamparije su tako bilo u velikom poslu ovog decembra. Tako da izložba je otvorena još sutra do 18 sati. Svako ko bude zainteresovan može svoju biblioteku da obogati monografijom Nadežda Petrović, Modernost i nacija, što i jeste naziv izložbe. Mi je priređujemo u saradnji, zapravo smo je organizovali u saradnji sa Narodnim muzejom Srbije i zastupljena su dela iz kolekcija 4 ustanove, upravo iz muzeja, zatim iz Čačanske galerije koja nosi ime čuvene slikarke, zatim poklon zbirke Pavla Beljanskog i galerije Matice Srpske iz Novog Sada i zaista ovih 50 dela na jedan specifičan način kroz hronološko-tematske celine daju uvid u stvaralaštvo i rekla bih likovni razvoj ove heroine, jer Nadežda Petrović je možda želela da bude samo slikarka, ali je bila mnogo više od toga. Znamo da je jedan od osnivača Kola srpskih sestara, ratna fotografkinja, bolničarka koja je, eto, svojim delovanjem, svojim, pa eto, humanitarnim radom, političkim angažmanom povezala nekoliko sredina, pre svega rodni Čačak, zatim Beograd, Minhen, Italiju i Francusku kao kolevke umetnosti, Niš, kome je zaveštala prvu jugoslovensku umetničku koloniju i Valjevo, u kome je
tragično izgubila život, u kome je tragično preminula. I pomenuli ste Niš i Nišlije vole Nadeždu Petrović i to ne treba da čudi upravo zbog prve jugoslovenske umetničke kolonije koju je Nadežda sa svojim kolegama iz bivših jugoslovenskih republika i svojih studentskih dana pokrenula u čarodnom Sićevu nadomak našeg grada i koja je preteča današnje likovne kolonije Sićevo, a opet ističem zahvaljujući kojoj je i naša ustanova osnovana i zahvaljujući kojoj danas broji preko 1000 umetničkih dela nastalih samo u okviru ove manifestacije i ona se danas održava u kontinuitetu 60 godina. Znate, i u godini bombardovanja i u godini korone, naravno i ove godine, jer tako ovde su vam bili umetnici, održana je likovna kolonija Sićeva. U tom prostoru mi od 2006. priređujemo i grafičku radionicu, tako da puno razloga zbog čega, pored njenog stvaralaštva i pored njenog društvenog, političkog angažmana, humanizma, naravno, vole i Niš i Nišlije Nadeždu Petrović i samo možemo da pretpostavimo u kom pravcu bi se razvijala i kretala srpska likovna scena da je Nadežda, jel tako, poživela još neku, da je dočekala, jel tako, neke poznije godine. I sada od 5. decembra, ali tako je izložba? Da, od 5. decembra je izložba, a sutra, poslednjeg dana, da, trebam naravno da pomenem da su autori ove izložbe redovni profesori Filozofskog fakulteta u Beogradu, dr. Lidija Merenik i dr. Igor Borozan, koji će sutra od 13 sati biti u paviljonu u Tvrđavi i tu smo zakazali autorsko vođenje kroz ovu izložbu. I sad, Ema, u čemu će se razlikovati? Ajde, oni koji su išli i videli izložbu, da li će... Oni su imali priliku da se upoznaju, jel tako, pored našeg kataloga, ukratko o izložbi, zatim nju prate i brojni temati. Da, ova izložba je takođe i prilika da Nadeždu upoznamo i kao fotografkinju. Aha, jel da? Da, izloženo je desetak fotografija u jednom segmentu postavke. A naravno sutra ćete detaljnije saznati, nadam se da ćete i vi biti i vaša ekipa i naši dragi gledaoci i mi tu ne završavamo priču. U čemu će da se razlikuje zapravo izložba sutrašnja i recimo prethodnih dana ako smo bili? Pa, upravo sam to pomenula. Znači, mogli su da se upoznaju sa sadržajem postavke, jel tako, putem našeg kataloga, zatim putem monografije koja je pratila izložbu, temata koji su izloženi po hronološkim i tematskim celinama, ali ipak živa reč autora je nešto drugo i to je svakako jedno dragoceno iskustvo. Mislim da će profesor Borozan kroz tih sat i po vremena vođenja dočarati rad i stvaralaštvo Nadežde Petrović. I život, pretpostavljam, Nadežde Petrović. Pa to je neraskidivo, jel tako? To je neraskidivo kod umetnika i mi time ne završavamo priču o ovom jubileju i o Nadeždi Petrović, jer je i izložba Niški crtež koja će biti otvorena u Oficirskom domu krajem iduće nedelje, 11. jel tako, januara, u znaku čuvene slikarke. Vidjet ćete radove niških umetnika. Inače, Niški crtež je naša tradicionalna izložba i ove godine pod temom Nadeždinim putem. Takođe, uskoro nas ponovo u saradnji sa Narodnim muzejom Srbije očekuju u jednom od naših prostora crteži Nadežde Petrović. Tako da, eto, ne završavamo priču i pomenuli ste i narednu godinu u galeriji. Pretpostavljam, makar po onome što je sada, jel tako, u nekim našim planovima, da će biti podjednako interesantna i podjednako dinamična kao što je bila i ova godina. Predstavit ćemo više
prosto tako je ispalo. Više niških umetnika, 2 retrospektivne izložbe naših stvaralaca, recimo Dragana Momčilovića, Aleksandra Devića. Zatim ćemo u čast 100-godišnjice od rođenja Bate Mihajlovića prirediti izložbu u paviljonu u Tvrđavi na proleće. Predstavit ćemo takođe i čuvenog novosadskog slikara Boška Petrovića u saradnji sa Muzejom Vojvodine. Tu će naravno biti i naše tradicionalne izložbe poput Niškog crteža. Takođe, ova godina je divna prilika da predstavimo veći deo i prikažemo veći deo našeg fonda, jer je se upravo ove godine navršava još jedan značajan jubilej pored ovih 150 godina od rođenja Nadežde Petrović, a to je 60 godina održavanja likovne kolonije u kontinuitetu i to je zaista lepa prilika da negde krajem leta, znači od septembra u Oficirskom domu se pred publikom nađu vredna dela nastala tokom ovih 60 godina održavanja manifestacije. Takođe, izložba akvizicije nas očekuje negde krajem marta u Oficirskom domu. Lepa prilika da se javnosti prezentuju otkupljeni radovi, ove godine zbirke i skulpture, a naredne godine zbirka novih medija. I to je sve iz vašeg fonda, ali da? Da, to jeste iz našeg fonda, jer zahvaljujući Ministarstvu kulture poslednjih godina, pa negde recimo od 2014. veliki broj dela je otkupljen i prosto je sada prilika da se oni nađu pred očima javnosti. Ja sam sada pomenula samo deo izložbi. Naravno, okosnicu čine one koje je odobrio Umetnički savet, a to su samostalne izložbe umetnika što iz Niša, što iz drugih krajeva. Naravno, zastupljene su različite generacije i umetnici koji se izražavaju različitim tehnikama i medijima, što svakako jeste dragoceno. Jeste i jako je, mislim, zaista čitava prošla 2023. godina jako interesantne izložbe i umetnici su prošli kroz galeriju i baš mi je drago što će i ova godina biti takva kakva jeste i što ćemo konačno moći da vidimo i ono što stoji po vašim depoima ili već gde. Pa mi se trudimo svake godine što u drugim sredinama, što u Nišu, da, ili tako predstavimo bogatstvo koje baštinimo, a nadamo se svi, ili tako i skoroj prilici, i mediji su upoznati naravno i javnost, da će galerija konačno dobiti u samom centru grada stalnu postavku, te je to negde prilika da što Nišlije, što turisti se upoznaju sa blagom koje baštinimo. Jer ono i zaslužuje naravno da se nađe pred očima javnosti. Tako je, nekako je tužno. To nije bogatstvo samo naše ustanove, već nešto što pripada i ovom gradu i naravno budućim generacijama. Jeste. I sad mi je zanimljivo to što kažete da, eto, bit će izloženo ono što je kupovano poslednjih godina. Na koji način se odlučuje šta će da se kupi i kako će da se kupi? Kupovano je zahvaljujući Ministarstvu kulture Republike Srbije po konkursu koje svake godine raspisuje Ministarstvo kulture i dolaze u fond dela, zapravo otkupljuje se produkcija poslednjih 5 godina. Znači, savremeno stvaralaštvo aktuelnih, istaknutih autora koji su ostvarili neku saradnju sa našom ustanovom, jel tako, koji su priredili izložbu ili će možda u narednoj godini ili su pak učestvovali u nekoj od naših manifestacija ili pak autori, a nisu, jel tako, zastupljeni u našem fondu, ili pak onih autora koji su zastupljeni bili u 70. 80. godinama. Znamo da se taj likovni izraz i poetika menja tokom decenija, te nam je prosto za upotpunjavanje
fonda neophodno i to delo i ministarstvo je zaista do sada imalo puno razumevanja, tako da je to definitivno doprinelo ne samo kvantitetu, već i kvalitetu kolekcije poslednjih nekoliko godina. I kroz poslednje godine, kroz galeriju i kroz vaše prostore prošlo je dosta naših umetnika koji stvaraju i žive u inostranstvu. Da. Hoće li ih biti i ove godine? Jel to treba ranije nekako da se to nije lako organizovati i da njihova dela ovde da se dopreme i da se postavi izložba i da... Naravno, i ova godina će proći u znaku međunarodne saradnje, što umetnika koji su našeg porekla, a žive i stvaraju, jel tako, na međunarodnoj sceni, istaknuti su njeni autori, što i umetnika koji su prosto porekla, kao što je ove godine Jeff Sipel iz Amerike i koji će biti učesnik grafičke radionice početkom juna, te je to lepa prilika da se upravo tokom trajanja radionice u salonu nađu pred publikom i njegova dela. Da. Plakati pekinške opere, eto i to je nešto interesantno, ali da ne bude da sve otkrivamo na samom početku godine, mislim da je prosto red, jel tako, da zainteresujemo pred samu izložbu i da pozovemo gledaoce da dođu da posećuju naše prostore, jer mi smo što u oficirskom domu, što u paviljonu, što u salonu 77. Takođe dali smo i ove godine priliku studentima 3 fakulteta. To je izložba koja se inače bijenalno priređuje. Fakultet u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, mislim da Fakultet umetnosti. Njihovi, jel tako, studenti izlažu radove u paviljonu u Tvrđavi i to je zaista jako interesantno. Na taj način i upoznajemo te mlade ljude, upoznajemo njihov način rada i mi, jel tako, kao kustosi i naši posetioci. I daje se mogućnost da... Pored te mogućnosti da izlažu, mi smo onda u prilici da pratimo njihov rad, da spoznamo ko će za nekih 5 do 10 godina da nastavi da se bavi tim poslom, da ostane u tim umetničkim sferama, ko će možda da ode nekim drugim podjednako uspešnim putem. Pa da, jeste, da jako je to važno. I koje će mesto zauzeti, naravno, na likovnoj sceni. Tako je. I za kraj samo, Ema, smo rekli kada je autorsko vođenje sutra, u koliko sati? Sutra. Izložba je inače otvorena, možete posetiti i danas do 18 sati i sutra od 10 do 18 sati u paviljonu u Tvrđavi, a autorsko vođenje profesora doktora Igora Borozana tačno u 13 sati sutra u paviljonu u Tvrđavi. Izvolite, dođite. Hvala mnogo što ste danas bili moji gosti i želim vam zaista da se družimo i ove godine. Ne sumnjam da će tako biti. Družili i prošli da uživamo Da. u priči i u delima umetnika koji će izlagati u vašim prostorima. Hvala mnogo, zaista. Hvala vama. Emilija Ćoćić-Bilić, direktorka Galerije savremene likovne umetnosti, prva gošća